Pa dobro. A koliko ti poslije toga? Karina je spremna. Samo će da nastavim da citiram sve ljude. Nemoj samo da se daješ. A vidiš? To mi su oni gdje primjetili tako. Ima da. Imam ja ovo, krišovnic frenda, brate, obično na ovo, krišovnic frenda, pa, prošle nedelje je neko otvoreno. Ne, ja sam mislila, ne, baš put je bilo kada sam bilo ti mislila, da, ali trebalo bi sad da bude više malo ali ja sam to rekao da više od mene kada pozvala ljude i vidim da su se svi nešto pozvali neke ljude.